fora. Zato što ti dozvolila i kao i one dvije. Nisam pratila jebeno zadrugu, tako da paljba. Ajde, opet. Drugi do treći. Ništa. Ne može sad da mi iznervira ni Bog Otac. Konačno je sve rečeno i konačno je sve ono, razrešeno. Eno ti tamo imaš onu bele plastike. Ili evo ti ovo, vidiš. Ajmo, pismo. Da. Evo, vidi kako ti fino. Pismo! Poverko. Poverko. To je poverko, nije pismo. Ajmo, pismo, gospoda draga. Evo, pismo. Ajmo, pismo. Ja... Nije valjda. Jeste. Ovo će biti zanimljivo. Dragi zadrugari, vreme je za još jedno suđenje. Dragica je podnela tužbu protiv Kristine i Ane zato što je se konstantno smeju i nazivaju je pogrdnim imenima. Dragica navodi u tužbu da je najviše iznervirana kada je čula najnovi nadimak za sebe Gica da... Gica da. To nismo mi izmislili. To je ona meni rekla, tamo se sad nije... Gica da. Čekaj, samo da se obujem. Sudija na ovom slučaju je Milan, a niko nije angažovao advokata. Pošto sam pravila suđenje, pozdrav veliki šef. Nisam nego je rekao kučko jedno. Je li to pismo novo neko? Nije neko, kako me nazove? Saška. A to danas meni ona rekla, Gica draja, je rekla kučko jedno ubiću te. To je danas bilo... Ajmo svi za stol. Sve se snima, sve se čuje, vidiš produkcija čuva. Ja kučka! Mogu da pijem vode, sudija, izvini, molim. Sada ću ovde, e, ću ovde ti tripuće. Samo ću vode malo. Stiže! Da, evo, ću ovde malo. Pukne su vam na oče. Ja vam ništa mi nego uvodim. Zar misli? Kice, da ja vasi što sam stavio. Evo. Ajmo, ljudi! Jao! Ovamo smo mi. Jao, mati moj. Poštovana porota, poštovani gledalci. Sorry, dajte mi se sve. Kao što ste čuli malo pre, još jedno suđenje imamo. Dragica, gde je Dragica? Evo je. Gica Drava. Dragica, sa moje desne strane je podnela tužbu protiv Kristine i Ane, zato što je se konstantno smeju i nazivaju je pogrdim imenima. Ajmo, sedaj! A Dragica u tužbi navodi da je najviše iznerviralo kada je čula da je najnoviji nadimak za nju Gica Dra. Sedajte, zašto? Ne mogu da sedim. Gica Dra. Šta tu uvodno? Dobro. Ovaj, ja bih želao da je to Dragica prva. Ajde, prva ti, Dragica, samo postavim ruku. Tužilja. Ja sam mislila da ja trebam tu da sede ono. Evo, to je sede. Ne, želim ovde. Ajde, sedi. Da se izjasni, da kaže... Nemo mesta tu, nazve. Aha, dobro. Kada je to čula, zašto misli da oni nju nazivaju tako? Da li ima nešto lično protiv nje? Da li je Gica Dra zbog njenog fizičkog izgleda? Da li je bilo šta? I ko je smislio? Ali što baš Gica Dra? Dobro, ovako. Znači, danas za stolom, kad je Kristina bila sudija, rekla mi je Gica Dra, ja sam rekla kučko razbiću te ili nešto tako, ali sad sam se sjetila. Prije neki dan Kristina, braneći nadeždu zbog pokazivanja svojih dojki, rekla mi je nemoj to da radiš i s tobom se sprdaju. Ja sam joj rekla, dobro, okej, nema veze, ali ono, saznaćem uskoro da li to bilo. Međutim, došla je nadežda i priznala da je pokazivala svoje sisice. A što se tiče Ane, sad sam se sjetila. Prije neki dan, po prvi put sam vidjela Anu koja podiže ton i meni je rekla nemoj da se sad baš sprda s tobom, ili nešto tako. I ja sam prokomentarisala, važi, ajde da se sprdamo ja, ti, Kristina. Ušla sam u sobu i uzela šergerepu. Mislim da je tako nešto bilo. Eto, ja, s obzirom da sam dobra sa Snajkom i Sanom, ja i Ana do sad nismo imali konflikte. Alo, ženo, ti si njih tužila. Pa tužila sam je zato što me to povrijedilo. Pa povrijedilo me što je ona prvo rekla. Imaš li ti svoju ličnost? Imam, jebote, sad slušaj me do kraja. Reci, da, tužim ih. Da, tužila sam je zato što me to povrijedilo, jer smo jako ličke. Tako je, šta pričaš o šargarepi, jeblate šargarepa. Pa motam u oblande. Nemoj da motaš, ti nisi novinar da motaš oblande. Niste kija. Ovo je profesionalna deformacija, šta ću? Jebo. Bila nekad. Ja mislim, ba ćeš sad reći. Da, tužim, smeta ti to. Jer kad mi to kaže neko ko mi je potpuno nebitan, meni to naravno ne smeta. A što se tiče nadimka, pa ne znam šta da kažem. Kako ti tumačiš nadima, Gica Dra? Pa to je naopako moje... Filipe! Pa da, naopačke, šatrovački moje ime, ono...
šta znam, nije baš nekako ni da kažem da je poželjno, ali nije ni toliko pogrdno. U suštini, to je na Šatrovačkom. Pa da, to je pravilno. Pa dobro, kako se uzme, nekom je gica ružno, nekom nije. Za Božića su imali, da viš kako bi voleli. Da, kako bi potrčali za Božić da su imali gicu. Ali što se mene tiče, da je meni svinja. Svaki muškarac voli dobro parče mesa, pa vjerovatno voli dobro parče žene. Meni je svinja inače omiljena životinja. Mislim da ne postoji ništa ljepše nego mala crna šugava svinjica kad se rodi. Nemoj crna. To je mangulica. Mangulica. Tako da, ako neko hoće posle rijalitija da mi kupi, ja ću prihvatiti poklon. Apsolutno mi ne smeta. Imam ja tu raznih nadimaka, ali za razliku od ostalih njih, dvije su se udostojile pa mi to rekle u oči. Nije mi baš prijalo, ali dobro, nadam se da ćemo do kraja ovog suđenja... Piše da ti se konstantno smeju tebi iza leđa. Dobro, smeju se one svakom, to je kod njih potpuno normalno. Neka su u fazi smejanja, nekad u derpenzija, neka su u fazi kuvanja. Što to znači? Ne znam taj izraz, što znači? Pa dobro, bile su prije optužene da su uzimale neke stvari od gospođe Žikulice. Tako da, evo, ja bih rekla da one vole jednostavno tako da se igraju s ljudima, ali ja sad ovo ne bih smatrala igranjem. Posebno Ana sa dječacima, jer ima titulu prve sise u realitiju, za njom ni snajka ne zaostaje, jest da su manje, ali dobro kvalitetne, danas to dolazi do izražaja. Znači, pa ne mogu reći da sam povrijeđena, jer nijesmo baš toliko bliske, ali uvrijeđena jesam. Udarle su direktno na moju čast, na moj fizički izgled, ali eto, ako je ne oprostim do kraja ovog suđenja, potrudit ću se da im oprostim do kraja realitija. Hvala lepo. Slušamo Anu Korać. Evo ovako, ja Dragicu nisam nazvala, kako beš, Gica Draga. Ne, nisam je tako nazvala, nego sam se iznervirala. Zbog čega? Evo sad ću da objasnim. Zato što sam spavala tu, sve nisam spavala, nego sam odmarala, ležala sam na krevetu i čula sam kako nešto vrišti u WC-u. I svađala se, mislim, sa Marijanom ili ne znam sa kim. I onda sam čula samo nešto, bam, da razbila šolju. Međutim, to je bila moja šolja. Eto, taj zvuk, tako nekao. Tako da je to bila moja šolja i onda sam ustala iz kreveta i došla tu do WC-a. Međutim, bilo je zaključano. Ja sam nogom otvorila vrata i Dragica je naravno bila tu i moja šolja je bila polomljena. Tako da sam joj rekla da ne pravi budalo od sebe, jer joj se svi smeju. Nisam mislila na nas dve, nego sam rekla jer se svi ukućani smeju. Zbog toga što pravi... Da, između ostalog i nas dve. Između ostalog i nas dve. A zbog čega misliš da se smeju? Da li zbog njenog ponašanja, fizičkog izgleda? Zbog čega? Mislim da... Budi konkretna. Evo, hoću, naravno. Mislim da fizički izgled tu nema... To nije vezano za fizički izgled. Nišina, Marijana! Nego je vezano za njeno ponašanje, jer mislim da pravi veštačke svađe, jer mislim da je treba neka pažnja i tako nešto slično. A te svađe su bez veze, to kao što se desilo sa tom šoljom i neko je smaro tu kucao pet puta da uđe u WC, hoće neko piški, da kaki, nema pojma šta. I ona se iznervirala i moja šolja predivna je završila u parčićima. Tako da sam ja rekla da nemoj da pravi te veštačke svađe i da ne bi glumila budalu, što mislim da nije, a glumi budalu i hoće da napravi od sebe nešto što mislim da nije. Tako da sam se ja naljutila taj dan na nju zbog toga. Tiše, Đeksane, ponovo ćete nas tužiti. A što se tiče te Gica Dra, ja nisam je nazvala, to ne sećam se. Kako ti tumačiš to Gica Dra? Kao Šatrovački ili kao Gica od svinjice? Ne, meni je to odmah podsjeća na Prasiće, crtani naravno film. Gicu Prasicu. Saška, molim te. Pa moram da je podsjeća to. Odmah podsjeća na crtani film, tako da Gica sa sve mašnicom onako. I onim repićem. I repiće moram, prcoklamo, znaš, na kraju. Dobro. Tako da, nemam ja ništa naravno protiv Dragice, ja se Dragicom družim, kuvam je ručak svaki dan, tako da, nemam ništa protiv nje. Doviđenja, prijatno. Možda se, Kristina, drugo optužena. Drugo optužena, pa prvo, ja sam rekla za Dragice, danas rekla Gica Dra,
ne prvi put, jer sam je 50 puta viknula Dragice, Dragice, čuti dok sam bila sudija. A novo se odaziva. Odaziva se na kica drama. Znači, nju prija. Okrenula se. Pa naravno. E sad, kako ja tumačim to Dragica drama, to je šatrovački, a sa nesrećnom okolnošću što je gica. Inače, da, mislim, ima tu nesrećnu okolnost da je ime na šatrovačkom sadrži gica. Tako da, to sad možete tumačiti kako god ko hoće. Tako je, kako je. Šta je bilo još? Konstatuje se smetiti. Da, ja sam njoj rekla da prekine, zato što to za Nadeždu, sad da li je tačno ona pokazivala, nije pokazivala, to je nebitno. Bitno je da ti se stalno kačeš na nju. Zato što si vidjela se svi ostali joj se smeju, pa kao našla si neku slabiju od sebe, pa onda ti se kačeš na nju. Tiše slobo. A svi ostali se na tebe kače i smeju se tebi. U posljednje vreme sam primetila povećan saobraćaj. Povećanu gužvu. Povećan saobraćaj, opratno leta. Da, povećanu gužvu oko fake svađi strane tebe. Non stop praviš fake svađe, Bane, Bora, Jackson, Janju. Jackson, nemoj Jacksona, da me smo se pomirili. Sa mnom i to bacanje... I s tobom. Sa mnom. Sa mnom, da, ona je mene napala, ja sam bila tako... Mislim da su to najveće svađe oko WC-a. Ali moja nije fake svađa, ja sam stvarno... Ja se ne sveđam fake. Nismo se posvađali. Ti si imala samo fake hotelsku aferu. Tako je. Što se tiče toaleta i te njene šolje, ja sam se više iznervirala nego što se Ana iznervirala, zato što smatram da je jako ružno u nekoj toj fake tvoje svađe ili šta god. Da razbiješ moju šolju! Saro, tiše! Da je neka druga osoba, verovatno ne bi... Dobro prošla. Ne bi dobro prošla, sigurno. Filipe, tiše jedi. To je kompliment. Ana tako prašta s njima, mene to jako iritira kod nje. Ali dok to je ona, ne mešam se, neću ošto da bijem njene bitke. Mene se iznervirala, ja bi te zadavila. Feger u mesu. A imaš reći, sob razbije i Anine. Stvari, samo su nam zajedničke, pa vidi da nije moja neka. Inače, kupit ćeš mi šolju. Nisam ja tu zaboravila. A pogotovo zato što je to stvar koja sad i nema da se kupi. Mi ne idemo više napoje. A dobro, znači ću ja izdrijaviti. Ne, pa ne treba. Ja imam tamo i... Znam. I znamo da nemamo. Ne samo to kao za njena šolja, nego nemamo više. Zašto ja napoje? Ovdje nemam ništa. Ja se izvinjavam, ali rekla mi da će mi kupiti šolju napoje. Meni šolja napoju ne treba. Ja sam čuti kad ja pričam. Ne treba mi šolja. Napolju, ajde, nastavim. Budite malo konkretni i sažetni. Ja bi rekla da mi nemamo dovoljno čaša ni ništa, a kamo li još da razbiješ njeno što je. Molim vas da se vratite za sto, jedna može biti u kuhini, jedna u WC-u. I tekako ti se ljudi smeju, više su ti se smijali pre, sad ih jako iritiraš, ali onako... Tiše! Iritiraš ih na glup način, zato što spraviš upravo te fake svađe i smatram da ne treba to da radiš. Lako je ono se posuđati zaista pravo. Svinjo, ti, Filipe. Ali kakav pristup se smeja, ne znam. Sudija, kaži si. Znači, napredovala sam. Pa ne znam da si napredovala. Tiše, porota. Porota, udarit ću vas sve. Pa kako su ja sve? Imamo jednu ovde, Dragicu. Ako bude više da neko pravo suđenje. A mi bi nakon neko. Pa nemo! Molim vas, porota, da se ozbiljite. Ako mislite da dobijem slomića, ajde smirite se. Paška. Kija, molim te, završi. Molim vas, tiše za nas. Tiše. I rekla bi samo da me jako iritira, to nema odala. Evo, ja ću da kažem, možda... Jelena, možda sedeš za sto, mi smo sedeli svi na tvom suđenju. Što se ona, što je ona dobra sa svima, kao, ide od jednog do drugog, a svi znaju da Dragica, i da, i svi znaju da Dragica, da takvi prijatelji, u stvari nisu prijatelji, da idu jedno od drugoga i govore ne znam kakve stvari. Ja vidim da si se ti posvađala juče sa Marijanom. Rekla joj, ne znam ja šta, baš ko je bio prošao sa mnom? Jelena, ja sam prošao pored vas. Ja i Marijana. I vas sve kao se smete, kao ništa nije bilo. Ne, mi se sprdale nečem. A to sam se sprdala, ja sam drugače to tumačila. Ne, ona samo glasnije priča, ja joj pariram, a smijala. Ne, što sam ja čula šta si ti njoj rekla zbog toga. Mi je bilo ono kao, okej. Možda sam ja to pogrešno protumačila. Ma ja i ti se uvijek ono kao nešto na drkom. Ma nismo se svađali. Ali dobro, to je ovde, posle kao cool. I to me nervira jako i ja ne mogu da budem iskren prijatelj sa nekim ko je takav, zato što smatram da će sutra dan tako meni nešto raditi. Tiše malo, ljudi! I to je to, u osnovom, eto,
Dobro je, Kija, skrati. Hvala lepo. Imaš neku repliku na njihovo izlaganje sada? Kako nemam? Imam repliku na Kino izlaganje. Samo konkretno. Naravno, ja prokomentarišem tako nešto, ali obično ako prokomentarišem nekom prvo iza leđa, dođem kod njega pa mu kažem rekla sam to i to, jer u spoljnom svijetu uvijek kažem prvo u oči i onda imam pravo da kažem i iza leđa. Ja često čujem, rekao je neko nešto za mene, mene to apsolutno ne interesuje, ovdje je promjena mišljenja kao promjena probave. Danas može da bude nešto, sutra već to ne može biti tako. Ovdje ima zaista par ljudi koje nikad nisam pomenula negativno u kontekstu. To su Sanja, Matora i još poneko. Ne želim druge da nabrajam. Tebe nijesam, ali sam ti rekla da sam napolju komentarisala neke stvari, da sam mislila da... Drugo, tebi sam rekla sve što imam u prvom tvom ljubav. Samo se šete ovdje. E pa što ću ja? Izgubim koncentraciju za Maco. Šta? Nisam tebe, samo sam ti rekla da se nije manja potpora me zavijetila. Boli je koleno. Razumiješ? Ali to neko smatra ogovaranjem. Meni je drago kad neko poput Bore skoči na mene pa posle izmirimo se, postanemo dobri drugari. Eto tako, nisam ni Vojketa. Pa eto, što znam? Ne upliči druge ljude. Ako imam potrebu da prokomentarišem nešto, ja ću prokomentarisat, pa ću posle toj osobi reći da sam prokomentarisala. Ovdje ima dosta ljudi od kojih se može mnogo što šta napraviti. Ja zaista mislim da više ima pozitivnih stvari nego negativ, nego jednostavno neki ljudi žele da se predstavljaju na negativan način. Što se tiče Kije, Kija što god da uradi, ona mene ostaje snajka, pa ostaje dok ja se ne uvjerim u suprotno, a nadam se da se neću uvjeriti. A što se tiče mene, Jane, nas dvije smo kao kiša oko Batočine. Što se nas tiče, sve nam je ravno. Šta znači to? Kako? Kiša oko Kragujevca. Sve nam je ravno do Kosova, niti se svađamo. Po prvi put sam, pa imam razlog, prvi put sam vidjela kako se zove, vidjela sam kako se zove Anu iznerviranu taj dan zbog šolje. Tako da javno Ani obećavam da će dozvoliti da pije iz moje šolje. Ovo će biti prva tužija koja će biti kažnjena. Pa možda će biti kažnjena, možda neću. Ali ja i da su mi uradili nešto konkretnije i strašnije, ja bi vjerojatno ovako reagirala, jer ja ne umijem na drugačiji način. Reagovala. Ovo majka još nije rodila. Radim prijevod, reagovala. Znači, evo, reći ću, ja jesam pomalo iznenađena negativno od moje snajke, a što se tiče Ane, sve joj oprošteno i prije nego što sam je tužila. E, ja bih samo rekla, ovo nije najnoviji nadimak za Gica, da to je neko, ko to smislio? Ja. Ne, to je Miljan smislio i veliki Tišina! To samo mi je možda smisli starski. To je stari nadimak i nemam nikakva pogradna imena s Dragicu, samo Gica Dra i to je to. I to pogledno, to je šatrovački, ne razumijem. Pošto je tužile i tužene su dale svoje izjave i replike, mislim da je vreme da se porota. Obrati, prvi na redu je gospodin Čolak, drugi Mića, treća Nadežda. Pa idemo. Kako, Nadežda, 100 puta za svako suđenje, nikad ne... Čekaj,